Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. O Gober Demirđiju mnoge stvari se pričaju, ali isto tako ljudi govore da Gober Demirđi je u krevetu sa obožavateljkama i da jednostavno menja žene kao čarape i da može mu se jer je lep, zgodan i popularan. Kažu neki ljudi da on ima mnogo obožavateljki i da svaka naravno ga želi, a da on izabere onu koja je najlepša i poklonjuje svu pažnju ovoga sveta. Gober Demirđi i Ozge Jagis bili su u vezi, imali su zaruke, međutim to je nažalost i puklo i svako je krenuo svojim putem. Međutim, ni jedno, a ni drugo nikada nisu otkrili pravi uzrok njihovog raskida i nisu želeli puno da pričaju o tome. Dok jedni pričaju da Gober Demirđi uživa sa novom devojkom, drugi komentarišu da Ozge Jagis ima tajnog dečka kojeg ne želi još uvek da deli sa javnošću. Sad, da li je zapravo uzrok kraja njihove veze bio taj što Goberg je bio slab na žene i voleo je malo da flertuje sa obožavateljkama, ostaće nam da saznamo ukoliko.